Kuda ljubav? Samo ti kažem, brate, mislim da kažem svima, ajde lagano, šta, brate, pazi ovo, posle 20 godina, brate, danas sam obnovio sponzorstvo i saradnju sa Sergio Tarquini. Znači, vidi, brate, ne, majke mi, brate, ono kad izlazio Hip Hopium 1, tad smo dobili sponzorstvo od Sergio i Burazoru, ono kao uzeli smo tebra, ne znam, ono, tri gepeka garderobe, ono, cela ekipa se obukla, znaš. I danas, brate, ono, brat Max, razumeš, tu me ufuro, ono, i kaže, brate, ja rekao, ma ljudi, ma dosta jedan duks, znaš, meni ono, znaš, nekako kao neprijatno mi sada, znaš, znaš, tu uzimam, znaš. Oni kažu, ma jok, brate, si lud, kaže, ma jok. Ja kažem, pa tebra, pa ja kažem, tebra, dajte brez za koleginicu nešto, razumeš, pa nemoj da me... Daj, nemoj, nemoj me, nemoj, nemoj, pusti me, brate. Da, brate, vidi, imaš dva šuša i trešu, vidio, brate, vidio, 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 vidio. E, a znaš koja fora, brate? Šorti, izvini, brate, ovo je bilo samo žensko. Ne, moj kolega. Ne, ne, slušaj, ovo ti je, brate, serija, brate, samo USA, brate, vidi, New York, New York. Znači, ovo nema u Evropu. Ja tebe volim. Ovo je tvom fazonu, pozdravili su te, brate, evo, izvoli, brate. Ljudi, hvala vam, kolega, hvala tebi. Nema, nema na džemu, brate. Sretno sam što te imam, pogledaj, ovo, ljudi, kako mi je dobro. Munjo, bilo je samo L, brate. Evo, evo, ide, ide. Nije bilo, nije bilo DBL, brate. Ljudi, ja sam jako srećna. A, nema problema. I love you. Ovaj. Meni je mnogo dobro. Kolega, imam ja nešto za tebe već u sljedećoj emisiji. Mislim da je red. Ono, znate ono kad priča da mu niko piće platio nije toliko godina. Da, da. Ja ga volim i cinim i poštojem i on to zna. I sad je stvarno više vrijeme za poklone jer mi je već više puta... Jogurt, jogurt mi je uzela, brate. Jer više puta mi je poklonio nešto. Hoću. Više puta mi je poklonio nešto i dao, tako da sam ja jako srećna što imam ovog čovjeka pored sebe. Čekaj, su ti rekli prebaci bubicu. Da, da pazim bubicu, su mi rekli, ali evo, ovamo ću kod njega da pređem jer moramo čisto, ovo ti je sad već za šutin neki, da. Da, kao official, da. Kao official, a? Što? E, tako. E, hvala lepo, nastavljamo dalje. Shorty, izvini, brate, ono, do zadnjeg momenta, ovaj, nisam znao da će dođeš ili nećeš, brate. Nema veze, biće, brate. Sergio tek dolazi u Srbiju za nekih mjesec dana, a vidjet ćete koja je priča, brate, ogromno. Super. I tako.